Pre nego što započnem video moram da kažem da će specijal koji je trebao da izađe pre Alphanum demo ove epizode biti objavljen uskoro. Izvinjavam se što nas mrzi. Pa da započnemo ovu jebačku epizodu. Ajde, mali razvalit ću ti šamar, ko što se mi tvoje kevi bobe dušu prostije bačata u pičku bre mali ima da Alphanum demo vidi. Prestanite bre bona, nemojte mamu da vam ufjebem. Haha pičko šta ti su glas? Aj reč ti men. Ma nešto mi bre upalo. U grlo. Ha hupa ti brije pička gljupava nje može pričat. Mir Boži i Hristos se rodi. Nemoj me jebat. Pa to je zbilja on. Miroljub Petrović majka. Miroljub Petrović. Misliš onaj Miroljub Petrović? Nemoj me jebat. Koja legenda od čovjeka? Glavom i bradom to jesam ja Miroljub Petrović majka. Pa reč ti nama šta majko tebe. Začepi ti ološu mali bre satanisto. Pogledaj se na šta ličiš. Cigane. Ološu. Satanisto. Ijuju šta mu reče bre rešio ma najjače. A reč ti nama šta misliš o novoj pesmi od Alphanum demo raste koje se zove Ganđa za moju braću i otadžbinu brža jača bolja Srbija. Ma to su bre satanisti. Bre to propaganda bre satanisti bre ja tuko moju decu zube im Alphanum demo lomio a ne da slušaju ovaj bre satanizam bre. Miroljube legendo čitaš nam svima misli ti si intelektualac Alphanum demo da sam ti žena nikada te ne bi ostavio najjači si. Tvoja mišljenja su duboka i divim im se ti si jedan od najvećih pesnika, pekara i mislilaca ove države. Iskreno moram priznat da si jako inteligentuentan i stvarno me inspirišeš i daješ mi novu nadu u ovom životu, ti si Alphanum demo najveći intelektual. Začepi ološu satanisto da te nisam čuo. Takve koti smo redovno ubijali. Gamad. Stoko glupava, čuješ li me šta ti kažem, naći ću te Alphanum demo i ubit ću te. Haha, sad me zasmejavaš. Zapamtit ćeš trenutak kad si me uredio. Pičko. Hihihaha, sad će me zapamtit za vijek vjekova. Samo da stavim bombu. Hehe, najebačeš bre. On malo ni ne zna šta mu se sprema. Još sekund. I gotovo. Umri. Umri. Šta je to bilo bre, šta mi se to desilo bre, šta si uradio? Pogledaj dobro u svoju ruku. Gotovo je. No, this can't be. This is impossible. Jao majko, opet će nas tužu bre jebote, opet će nas tužu. Ubili smo još jednog gesta, jao majko. Secite program bre, secite.